Nisu birali reči. Ermina Pašović imala je priliku noćas da pogleda i šta su njoj pričali Mensur, Mina, Dragana, Edo i Lepi Mići tokom razgovora u pub. Tada su oni komentarisali Erminin potez da ostavi dede zbog Baneta Čolaka. Oni su spominjali tada Erminin odnos sa Gagijem Đuganijem. Od Mensura nisam ništa bolje očekivala, Mina je ćutala, a u Eda sam mnogo razočarana. Njega sam mnogo gotivila. Edo tačno zna kakvo je mišljenje imam o njegovoj situaciji. Dragonu nema potrebe da komentarišem. Meni Gagi najbolji prijatelj je tačka. Od Mići ništa manje nisam očekivala, to je Mići, je govorila Ermina. Ti si mene ovdje cinkarila, to je mene iznenadilo, a nisi imala razlog. Ona je to prenela, to je jedno. Da, ja sam rekao da je ostavila dete zbog ljubavi od 20 dana, pričao je Ed. Govoriš mi ti, a u kojoj si ti situaciji, dodala Ermina. Ja sam sa Draganom 2 godine, sada si rekla da ti je Gagi najbolji drug. Koliko puta ste se vidjeli pre realitija? Ja sam svoju decu ostavio kod njihove majke. Ermina, ti si sa svima bila ovdje dobra i posvađala se, govorio Edo. Koliko si ti dugo sa Draganom? Nemam razloga da se pravdam. Od tebe mi je to zasmetalo i iznenadilo. Ja tebe više ne gotivim. Ovo nisam očekivala od tebe. Smatram da ako si mi prijatelj, nisam očekivala da komentarišeš. Ovdje ima svega, samo nema prijateljstva. Ja sam tebe, Dragana, gotivila iz poštovanja prema Edu, pričala Ermina. Kakvo crno prijateljstvo, nemoj ti meni iz poštovanja prema njemu, nisi bitna jer si Baneto bivša devojka, sada mu je Ivana devojka, rekla je Dragana.